Vi pripadate svetu inženjera, duh inženjera je, čini mi se, bitno drugačijim nego što je duh ostalih intelektualaca. Ono što sam zapazio i kod vas, a i kod drugih inženjera, jeste da prvo pokušavate da rekognistirate kako je stanje u kome se nešto nalazi pre nego što predložite ili odlučite se za bilo kakvu akciju ili za bilo kakve promene. Kod ljudi koji dolaze iz sfere društvenih nauka, to je prilično drugačije. Tu ima puno impresija, tu ima puno osjećaja, ima tu puno učenja koji su preuzeti od drugih. Kod inženjera čini mi se da je to nešto što je uvek utemeljeno na dobroj i jakoj analizi iz koje se onda izvodi. Jeste li vi radili takvu analizu ili radite li još uvek zapravo svakodnevno kada je u pitanju naše visoko obrazovanje? Da, da. Ta analiza se radi kontinuirano. Otkad je ovde započelo sa primenom bolonjske reforme, sa primenom, onako kako smo je mi primenili ovde, ne sa bolonjskom reformom kakva ona u suštini jeste, i to što traje već preko 10 godina, konstantno se analizira i na sve one loše strane se takođe konstantno ukazuje. Ali naš veliki problem sa time jeste što ta analiza ne može da dovede do rezultata do kakvih dolazi ovo što ste vi pomenuli, inženjerski pristup kada se rešava neki problem. Vi uočite kakav je to problem, uradite analizu, date rešenje, ako ono prvo nije dobro, drugo će biti verovatno ono pravo, i to je stvar rešena. Ovde možete raditi analize godinama, one će vam ukazivati na probleme, ali će biti veoma teško prodreti do samog uzroka problema, jer taj uzrok je nekada toliko rasut i individualan, da ne možete da iskoristite onaj prvi pravi naučni princip ili kako ste ga nazvali inženjerski princip do kraja. Mi radimo analize i onda nam mogu pokazati nešto zašto uopšte nije bitno da radimo višegodišnje ankete, da se vidi odmah da mi nismo sredili ono što studentima predajemo po bolonjskoj filozofiji, već da smo samo ga prepakovali. Ako smo preveli ispite iz dvosemestralnih u jednosemestralne, to nije bilo dovoljno. Trebalo je da se oni pročiste i da se vidi gde postoje preklapanja, gde postoje nepotrebne stvari koje se studentima daju. Bolonja daje fokus na veštine, a ne na i teorijsko znanje koje nije primenljivo posle. I ako ste vi, samo ću ovde da završim, ako ste vi kao profesor našeg sektora visokog obrazovanja imali jednu neograničenu slobodu koju nikakva Bolonja nije mogla da vam sputa, koja se vrlo često podrazumeva pod autonomijom univerziteta, da sa vašim predmetom radite ipak šta vi želite, a ne on šta Bolonja zahteva, onda možemo da se pitamo na koji način je ona ovde sprovedena. Ona nije sprovedena onako kako treba. Za nas obične građane Bolonja, bolonjski proces, to su fraze koje često čujemo, ali ja ne pamtim da nam je neko objasnio šta bi Bolonja značila iz ugla ne teoretskog i pedagoškog, nego iz ugla studenta ili njegovog roditelja. Šta je Bolonja trebala da donese roditeljima i studentima? Bolonja treba da donese mnogo toga boljeg, recimo da bude dostupnost visokog obrazovanja bolja, da se brže i efikasnije studira. Sada, ako ovo deluje već kao floskula, što je moguće da deluje mnogima kao floskula, jer nismo do toga došli, još uvijek nismo rešili te probleme, ja ću reći šta Bolonja zapravo zaista jeste. Vi imate 4 strane teksta koje su napisane, imate još 2 strane na kojima su potpisi. Dakle, samo 4 strane Bolonjske deklaracije u kojima u tim stranama ima samo ne više od 6 principa. Svaki od tih principa su zdravorazumski za prihvatanje. Ne postoji niko ko bi rekao da će ovo da unazadi bilo koji sistem obrazovanja, pa ne bi ga prihvatila čitava Evropa. To je jednostavno, želimo li da pravimo integralni evropski prostor? Mogli smo da kažemo, ne, nama treba srpski prostor, nećemo da ulazimo u evropski integralni prostor. Želimo li da imamo evropsku dimenziju obrazovanja? To takođe ne znači ništa bitno. Želimo li da imamo prepoznatljive diplome sa Evropom? Ko to ne želi? Zašto ne bi smo bili u situaciji da se naša diploma prepoznaje svuda i da mi prepoznajemo tuđe diplome ovde? Želimo li da povećamo mobilnost u naših kadrova i studenta? Zašto je loše da student može jednu godinu da studira u Tübingenu, a 4 u Beogradu i obrnu. Ili u Gracu gde su jeftinije studije nego kod nas. Samo da vam kažem. Kad smo došli do toga, mi smo Bolonju
počeli da primenjujemo u situaciji kada je situacija s kadrovima, kada je kvalitet kadrova na našem univerzitetu bio nedovoljan za primjenu Bolonje. Svi se slažemo da naši kadrovi godinama se unazađuju na univerzitetu i zato postoji razlog. Govorimo nastavnicima u svim zvanjima, od docenata do profesora, prvenstveno profesorima, pošto se svi slažemo da je taj kadrovski sistem potencijalno unazađivan. Mi smo bili tada, još 2006. i kontinuirano od 2006. do danas, u situaciji da sprovodimo tu Bolonju sa ljudima koji nisu kvalitetni, a imaju preveliku slobodu. Ja ne znam kome može da bude nelogično to što Bolonja se nalazi gde se nalazi, što naši univerziteti nisu doživjeli progres, a kao sproveli smo Bolonju. Pa, evo sad vam objašnjavam. Trebalo je da tu Bolonju sprovode ljudi koji za to nisu imali dovoljan kvalitet. I ja ću vam to ilustrovati samo kroz jedan jedini element. Gotovo da je stožer pojam u Bolonjskoj deklaraciji od četiri strane, mobility. Mobility, mobilnost. Malo pa smo konstatovali da niko nije protiv toga da naši studenti nesmetano mogu da studiraju na fakultetima, da biraju gde će koju godinu da studiraju. To je mobilnost. Da naši profesori se usavršavaju. Tada, kada smo mi krenuli sa reformom, moja slobodna procena, zato nemam direktan podatak, ali onaj deo koji ja mogu da observiram, mi kaže da je najmanje 60% profesora na Beogradskom univerzitetu bilo takvog kvaliteta da nisu nigde proveli ni godinu dana, ni 6 meseci na nekom od evropskih univerziteta. Šta ja želim ovde da kažem? Ne možete sprovesti uspešno neku deklaraciju koja u sebi ima pojam koji vi ne razumete, kome ne možete da se posvetite, za koji niste motivisani, koji niste prošli. Danas je ta situacija malo bolja. Danas, kad bismo započeli s Bolonjom, možda bi stvar krenula ka nekom progresu. Ali mi smo puno vremena izgubili, u puno reformskih poteza mi smo otišli u kontra stranu. Uopšte nismo otišli u pravu stranu. I reći ću vam samo još jednu stvar. Na nekoliko mesta sam to već govorio, ali mislim da je to ilustrativno. Teško je to bilo sprovesti, ali bilo bi dobro da smo Bolonju, kada je počela reforma, sprovodili tako što bismo isključili 50% profesora da utiču na bilo šta što se događa. Da im samo kažemo, vi sad samo pratite kako se radi reforma i nemojte ni na šta da utičete, jer ćete pokvariti stvari. I tu me savršeno podsjeća na priču koju sam čuo od našeg pozorišnog režisera Dejana Mijača, koji je pričao kako je u jednom vrlo stresnom momentu radio jednu predstavu autoritativno, i kad su mu glumci rekli, jedan od glumaca mu je valjda rekao, ja mislim, on mu se na to, on mu je odvratio, nemaš ti šta da misliš, to je samo da misliš, kad ja kažem levo, da li mislim na moje levo ili na tvoje levo. Ostalo je sve moja briga. Verujte, trebalo je reformu da sprovodimo tako.